Sad kad pozoveš tamo njih tamo u selu gore, znaš, kao, gdje si, šta ima, evo, tu sam ovo, znaš, oni se druže, znaš kako, to kida, brate. Gdje ćeš, evo idemo u Kanu. Kako u Kanu, brate, šta je to? Pa kaže, mi ovdje, kaže, u selu, veli, napravili smo Kučku akademiju nauka i umetnosti. Znači, ima ovo Srpska akademija, Crnogorska, Hrvatska, oblejanje, razumeš? Znaš, kad su ovi buzdovani prave neke svoje akademije, napravili mi, znaš, u Kučima, Kučka akademija nauka. Kaže, evo idemo u Kanu. I onda oni to što se skupe tu kod nekoga u kući u selu, razumeš, to je Kanu, razumeš, Kučka akademija nauka. I ono je stvarno akademija nauka, znaš kak je tamo plano, od ovih kokošara, ovih kvazi akademika, tu ne možeš ništa naučiš ko munjare, bleja. Ovi, znaš kakvi su ovo, brate, až da je. I znaš šta rade, brate, evo, ti kad pogledaš sad kad spominjem taj Kanu, Kučku akademiju nauka, znaš ti kakve oni knjige objavljuju? Bavio se to? Kako? Pa oni su asfaltirali puteve, pazi, ti u Kučima ti žive najveći Srbi, mislim, nema da mi zamere ova druga srpska plemena u Crnoj Gori, ali Kuči su ti bastion srpstva u Crnoj Gori. Ali pogledaj kako su oni pametni, oni se ne krče sa vlašću. Oni poštuju vlast. I onda oni se povezali biznismeni, Kuči, poštuju vlast i dobili su dozvole, još ih je država pomogla. Napravili su puteve kroz Kuče. Znaš ti šta su Kuči, brate, to je brdo, to je kad bi sad ti pošao, ne znam, na Suvu planinu, na Staru planinu, na Radan planinu. To nema puteva, to je, ako ima neki makadam, neki krš. A znaš šta ti je ovo u Kučima? To je, brate, znaš kako je moja majka govorila, kaže, pričala ona komšnici, bila u Kučima tamo, odakle je njen muž, moj otac porekao. Kaže, znaš li kako, da, bili neki gosti i sad moj otac priča za Kuče, a kaže moja majka, bila sam ti ja u Kučima, znaš kako ti je u Kučima? Tamo nemaš gde nogom da kročiš, kaže, to sve ovako kamenja, ovako šiljci, kaže, sve ovako, svuda. Kaže, nemaš gde nogu da spustiš, kaže, da se ne posečeš. Tako su ti Kuči, sve kamenje. I oni su kroz Kuče, brate, napravili put do Bukumirskog jezera. Možeš kolima? Kolima, brate, znaš ti koliko tu ima kilometara, tu ima preko 40 kilometara, ne znam, 50, kroz planinu, brate. Kroz ono, znaš kakvi su oni. I oni su, da razumeš, pametni, pa onda su se povezali pa objavljuju knjige. Znaš kakve su knjige objavljali o Kučima? Oni čuvaju svoju tradiciju. Sve na ćirilici, sve fino, razumeš. Imaju svoju knjižaru u Podgorici. Sad ću ti kažem, evo možda će ovo da gledaju neki ljudi, neki Kuči. Bravo. Svaka čast. Sad ću da... Nisam čuo ovako pametnu stvar odavno. Sad ćeš da, i sad pazi. Sad ću ti kažem telefon, knjižare u Podgorici, gde mogu da se kupe knjižara, ovdje, nije, nema ovdje, Kuči, evo ga. Evo, telefon u Podgorici 067-206-169. Znači, telefon knjižare, oni tu, brate, imaju svoju knjižaru. Kanu. Kučka akademija nauka. Razumeš? Pametni ljudi, bave se pametnim stvarima, rade biznis. Razumeš? To se tako radi, bato. Razumeš? To se tako radi. Tako da oni imaju, i to je prava akademija nauka. I onda, brate, moraš da dođeš negde među pametne ljude, ne znam gde živiš, ali evo, možda se povežeš s Vukovicom Sandićem, javi se u školu Gusala Sandić, razumeš, pošto on radi sa ljudima. Imaš i mnoge druge pametne ljude, ali oni nemaju vremena da rade s drugima, razumeš, da se povežeš s Đokom Kopericom, sa Milomirom Miljanićem, čuvenim guslarom, sa Boškom Vujačićem, sa Slavkom Jeknićem. Ima tu puno pametnih ljudi, razumeš? Od kojih može da se puno, ali moraš se povežeš s pametnim ljudima, razumeš? To je ključ da se povezuješ s pametnim ljudima.